se ne zna puno o Srbiji, nikad se nije znalo, niti se zna danas, niti je Americi puno stalo do Srbije. Amerika je, za Ameriku Srbija je suviše mali igrač na svetskim prostorima. A kad sam ja otišao u Ameriku 1986. godine, čak ni većina mojih profesora nije znala gde je tadašnja Jugoslavija. Oni nisu znali, oni su čuli za tu zemlju, ali nisu bili u stanju da vam lociraju tu zemlju na mapi sveta. Nažalost, mi smo postali deo njihove svesti u 90. godinama za vreme naših razaranja i posebno za vreme NATO bombardovanja. Posle toga opet pada interes za Srbiju, i kao i sve druge ostale zemlje Balkanskog regiona. Većina Amerikanaca već verovatno nije ni čula za Kosovo, na primjer, što je nama nepojmljivo, jer nam to Kosovo zagorčava život i na mnoge načine. I mi optužujemo Ameriku za bezuslovnu podršku Kosova, bez obzira šta to Kosovo čini i kojim načinom dolazi do svoje nezavisnosti. Međutim, već za većinu Amerikanaca Kosovo nije pojam sa koji su oni uopšte upoznati. Znači, Srbija je jedan marginalan igrač koji faktički nije deo javnog mnjenja i oko se gotovo ništa ne zna u Americi. Kako vi gledate na stanje medija kod nas? Mislim da je stanje medija katastrofalno. Katastrofalno je stanje medija svugde, ali mislim da je u Srbiji užasno stanje medija. I to je slučaj i u Hrvatskoj i u drugim balkanskim zemljama. Da su se mediji srozali na, ja ne znam da li je mogući još niži nivo od onoga na kom su danas. Pogledajte šta nam dominira televizorom i pustite decu ako smete da gledate Farmu ili Velikog brata. Mislim, to je skandalozno. Pali su svi nivoji i mediji se sastoje u skandalima, u negativnostima, u grubostima. Tako da je gotovo jedino rješenje bi bilo da možda zatvoriti sve medije ili dovesti do nekih radikalnih mera i standarda, jer ovo je prosto neizdržljivo. Čak i nivo štampe, čak i nivo politike, koja je ipak najugledniji list, je znatno niži od onoga što je bio pre 20 godina i definitivno pre 40 godina. U našoj, tako da kažem, maloj sredini, konkretno ovim krajima, imamo mešovito stanovništvo, različite nacije, imamo je sad i četiri religije ovde. Vi imate pozitivan pogled na ekumenizam. Da li se to može iskoristiti u pozitivan smer? To se može i mora iskoristiti, pošto je to ono što nam je zajedničko i ona, kao što je i naša ljudskost, ta što nam je zajednička. Znači, moramo naći načina, pre svega, da naučimo nešto o tim drugim religijama, da ih poštujemo, da uvidimo njihove dobre strane, a da se ne sećamo samo loših istorijskih primera. Moramo da učimo decu u školama, o islamu, o hrišćanstvu, u njegovim raznim varijantama i moramo naći načina da shvatimo da nam je jedina budućnost ta da živimo zajedno. Da su etnički čiste zajednice i nemoguće i nepoželjne. Hvala lepo.